Da li ste uzbuđeni večeras zbog dodele? Joj, uzbuđen sam, nema kraja uzbuđenja. Ali to godinama, to uzbuđenje, ta draž nestaje ili se iznova? Pa da vam kažem, mene nagrada o pjevanju ne interesuje, vjerujte. A šta vas interesuje? Šta bi vas moglo... Ma druga stvar šta mene interesuje, ne mogu vam odgovarati na to, ali nagrade o pjevanju rade uz dužno poštovanje City Recordsa, rade razne firme da bi privukle ili pjevače ili da bi privukle publiku i tako dalje. Prema tome to vi znate bolje od mene kako se to radi. Kako je bilo na rođendanskom veselju? Nije bilo rođendanskog veselja, radio sam. Kako ste se provodili? Nisam se provodio, nego radio. Ali se ispunila rođendanska želja? Nije, nisam je ni imao. A kako je to moguće? Pa moguće, fino, šta će mi želja? Pa kako je to kad čovjek nema želja? To znači da se ma mislim, čovjek ima želja, ali sad rođendanska želja, to je toliko trivialno. Aj za rođendan sam poželio želju, aj poželio sam za novu godinu, aj poželio sam za, ne znam, sinov 18. rođendan, ili ne znam za šta bilo. Mislim, želje su imaginarne stvari. Čovjek treba da živi, radi i ja mislim da je tu gvint. Harise, da li ste sada zaljubljeni i emotivno ispunjeni? Ne. Kako ću biti zaljubljen? Što? Što bi bio zaljubljen? Lepo ste raspoloženi, sijate, nasmejani, kako smo pomislili. Sijaju vam oči, to je odraz, da ne smo zaljubljeni. Ne, ma doma ne. Mislim, da vam poslušao sad. Da se ja u ovim godinama zaljubio, ne podam na to. Moramo da vas pitamo za danas za suđenje. Ne čujem vas, dobro, jaka mi je buka ovdje. Pa vas najbolje ne čujem. Od dima ne čujem, dobro. Znači, na tu temu ne odgovaram ništa prema tome. Da li biste se... Nije suđenje bilo. Prije svega morate znati terminologiju. A šta je bilo, ako ćete da mu kažete? Neću vam reći, ali suđenje nije. Ako je suđenje u pitanju da je neko kriv, onda mu se sudi, onda... Ili ide u zatvor, ili ne znam šta radi već. Ali ovo je bilo jedno procesno ročište povodom razvoda braka, prema tome šta sad, nije to jedan razveden brak. Razveo se Ben Affleck dva puta, što ne bi ja. Harise, da li ćete ponovno stati na ludi kamen? Ne vjerujem da ću. Zašto? Pa nema zašto, nego kad kažem ne vjerujem da ću, onda ne znam zašto bih, a zašto ne bih. Kažem, ne vjerujem da ću. Čini se da je taj trend razvoda trenutno aktualno. Jo, strašno. Ja koga god pitan, svi su razvedeni, ja ne znam. Ivan Kalinić, evo sad posljednji koji je odpisao. Ja ne znam šta je ovo, ali razvodi pljušte sa svih strana. Kako to, zašto to, ko se s kim ne može složiti, ja nemam pojma. Ja mislim da je to totalno bezveze. Sve to može biti lagano. Molim? Jel mislite da ste vi povukli nogu s razvodom? Da sam povukao? Da ste povukli nogu. No? Nogu. Nogu? Ne razumijem. Pa mislim, vi ste se razveli i onda je krenula maltene cijela estrada da se razvali. To mislim. Ja vas stvarno ne razumijem. Ja sam povukao nogu. Tako se kaže, to je izraz. Dobro. Povukao nogu u tom smislu, pa su sada krenuli svi da se razvali. A ne, nisam ja. A mislim da sam ja inicijator, ma ne daj Bože. Pa bilo je razvoda prije mene koliko god već nisam vas shvatio. Šta kažete, ali bilo je razvoda koliko i bit će još. Mislim, šta, tako je vrijeme, tako ljudi žele. Jednostavno to je perpetuum mobile, jel? A da li ste se čuli sa Milanom Kalinićem, možda? Ne znam to o čemu. Ne, nisam. Ne kopam ja po tuđim stvarima, mislim, i svoje stavljam poprlja već negdje, tako da...